Ovaj dobar. Ovaj dobar. Gas samo širi, samo ga ukucaj. Bravo, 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 bravo. Bravo, šampion. Čuvati se dole, Slavi! Hajde tu! Otvorimo da staklo, vrati! Hoćeš li da... Vrati, slušam! Hoćeš vitko? Nema potrebe da... Bacit ćete ovo! Poslušam! Vrati! Slušam! Slušam me! Proba ga! Hajde što ovo radi! Malo! Dobro je, dobro ćemo sljedeći. Bravo! Bravo! Hajde ko! Puni! Hajde ovako! Hajde sad više! Samo tako! Evo ću da ih šteklim sa stavljanjem. Hani, ili zašlo više nije? Ili zašlo više, da mi ne? Nije za pola metra nije. Hajde sa vidimo do tu! Ljudi! Hajde! Ovo je hajde! Beži, beži!